kaže Štara, ne znaš da li je lepša leti ili zimi. Obišli smo je na bajsu, ali jedva čekam da istražimo neotkrivena prostranstva, šume i vrhove ove planinske lepotice, pa da provozamo daske. Da, Viktor je toliko jedva čekao da je poslao mene samog da obiđem dečije odmaralište. Idemo, ovo je grudbanje! A on mi se pridružio na domaćoj raki i ludom freeride-u. Pa dobro. Čekaj, ajmo zdravlje. Ajde, da se dobro speramo. Ajde, malo. Eto. Ajde. Speramo priču, malo. To. Aca je morao da se podsjeti školskih ekskurzija. A za mene je poznato da znam sve školske pesme i da i dalje obilazim moju osnovnu školu na Banovom brdu, Josif Mančić. Kada smo krenuli u planinu, ka Janjaču, sve drugo je postalo nebitno. Prelep je osjećaj kada se probijaš kroz neuslove da bi vozio bord kroz netaknut sneg. Čak i kada ga je ovako malo kao ove godine. Na kraju smo uživali i na gumama, kao pravi turisti, deca turisti. Kada voliš prirodu, lepo i na sankama i na slabom snegu, samo da si napolju. Kad god imaš malo vremena, provedi ga u prirodi. I ponovo sam na Tari, kraljica planina. Nisam zimi dolazio od školskih dana, zato prvo idem da čekiram Mitrovac. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Ja sam Aleksandar. Ja sam Ivka, drago mi. Bolje vas našli. Ali je njima zabavno. Pa da, evo, lepo vreme, sneg, divno. Jeste, evo kažu, da. Dosta ih ima, jel? Da, oko 500 trenutno. Ovde? Ovde ne, ovde je stotinak, ali u celom odmaralištu ima ih 500, da. Svaka čast. Svaka čast. I svi stanu ovde? Svi stanu u ovih naših 7 objekata, da. Ovo je centralni najveći i još 6 ovih paviljona koji su ovako izolovani i raštak. Tokom cele godine ili samo ovako kad je, s obzirom da nije raspust sada, to su ekskurzije ili? To su ekskurzije, to su rekreativne nastave, jeste, zimovanja u prirodi, određeni kampovi, tako da cele godine funkcioniše nekim ustaljenim sistemom već godinama unazad. Da, pa dobro, to znam još i kad sam ja bio mali, a verovatno i pre toga, tako da je duga tradicija. Ovo je najveće dečje odmaralište na Balkanu, to sam sigurna da već znate, i pored toga dugogodišnja tradicija preko 66 godina Centar dečjih letovališta postoji na 6 lokacija, kao najznačajnija, najveća i najvažnija u Centru dečjih letovališta i odmaralište Mitrovac na Tari, gde se mi sad nalazimo i gde evo, zaista... Evo i zimovalište. I zimovalište, tako. Šta ima od sadržaja zimi za klince? Pa kompletni sadržaj celogodišnji su rekreativne edukativne radionice, šetnje do najznačajnijih lokaliteta na Mitrovcu, a tokom zimskih dana nezaobilazna škola skijenja i boardinga, tako je. Deca ovde uče prve korake u skijenju i u boardingu. Ono što je najvažnije, mislim da ceo ovaj kraj, ceo deo ove zapadne Srbije ovde napravi prve korake u skijenju i u boardingu, na što smo mi posebno ponosni. Naravno, i svih 500 dece dođu i prođu tu školicu ili ko hoće, ko neće. Tako je, ona nije obavezna. Ona je kao dodatni sadržaj, ali uglavnom svi uzrasti, svi pratioci, svi nastavnici prođu kroz školu, bar jednom tokom nekog svog boravka. A sad, mislim, ne znam li su popunjeni kapaciteti, pošto ja i moj kolega Viktor koji će doći, bismo negdje da prespavamo, ako slučajno imate nekog mesta. Kapaciteti su popunjeni, ali... Ništa, pa ćemo u kolima. Ali pošto ste vi tako divni, nasmejani, vedri, čili, tako ste nam učinili zadovoljstvo da nas posetite danas i da vidite svu ovu decu i ovu radost, mi možda imamo neki plan za vas. Vi nešto malo nama da pomognete, a vi za uzvrat vamo da damo smeštaj.
Mislim da to nije problem. Evo, ja ću da pomognem, a Viktor će da spava, dobro. A Viktor, kad dođe će da se pridruži, dobit će neko dodatno zaduženje. Molim vas, ali a pošto, šta treba da radim? E, sad ću vam kažem, pošto sam ja ovde upravnik objekta i imam neku svoju tehničku službu koja ovde očigledno sad nije odradila baš sav posao kako treba, a to ćemo naknadno. Vi ćete sad da malo počistite ovaj sneg što je ostao da nam se ova deca ne bi ovako kliskala po ovom delu kuda bi trebalo da šetaju. Ali oni vole da se klizaju. Ali bilo bi poželjno da vi ovako malo proširite ovu stazu, da malo počnete da vidimo kako vam to ide. Može neko da mi malo samo pokaže kako se to radi. Pa kako da ne, pa kako da ne. Da ne bi smo nešto pokvarili. Poštovanje kolega. Dobar dan, Aleksandar, drago mi je. Ako bude mogo da upravo. E pa da, za početak to bi bilo dobro. Neće biti posla. Taman sam krenuo da kažem neće biti posla. Dobro. Ajde, deco, ko će pod sneg? Idemo! Ovo je grudbanje! Možda ne pomažem, ali... Evo, dosta! Dobro! Pošteno! Pošteno smo se izgrudvali. Pošteno ste se izgrudvali, nije bilo baš nekog značajnog učinka, ali je svaki trud koristan. Tako je. Dobro, idemo sada da vidimo ovaj sobu koju ste zasluženo dobili, da vidimo da li odgovara Viktoru i vama, pa onda ćemo da vidimo dalje šta nam je po programu. Baš, dogovoreno. Idemo. Zaradio sam sobu. Ste lepo očistili ono što smo vam dali kao zadatak. Dobro. Red je da vas nagradimo smeštajem. Hvala. Soba 319. Za to sam i radio, ja se izvinjam. Za to smo radili. Jeste zadovoljstvo, ali... Ali i zadovoljstvo. 319, mislim da će biti odgovarajuće za vas i za Viktora. Hoće. Ima da se pešače u stepenice, moram priznati, ali mora da se zasluži soba. Ali pogled je odavde fantastičan. A, eto. E. Aha, Tako je. Mislim... Nemirno spavam, ali ne treba mi baš ovoliko kreveta. Mislim da će biti dosta za mene i Viktora. Ajde možda pustimo i nekog od ekipe da spava, a? Evo, Bata. Bata je dobar, on će dobiti krevet ovde. Bez guranja, molim. I ovo je sve za nas? Sve za vas. Divno, znači možemo i ovako da spavamo, pa, popreko. Odlično, odlično. Mislim da je odgovarajuće. I pogled lepo ovamo na... Jeste. Hvala puno, hvala. Hvala vama. Mislim da će i Viktor biti zadovoljan, nema tepiha, on ne voli kad ima tepiha. Tako da, to je to. Ništa, stigao sam, malo sam pomogao oko snega, tačnije više da napravim nered nego što sam očistio stazu, ali i deci je bilo zabavno, a i meni. Video sam gde ćemo spavati i sada, što bi rekao naš reditelj Ića, vreme je za slobodne aktivnosti. Čekaju me, izvinjavam se. Evo me, evo me. 3, 4, 7! Na Mitrovcu može i da se korektno odskija. E, Dalibore, nalazimo se na velikoj stazi, jel tako? Da, da, da. Dole ispod nas je manja staza gde se uče prvi koraci, a ovde je
šta, kasnije se nastavlja na, sa časovima na ovoj veći? Ovo nam je veća staza ovde, iznad male staze. Ovde radimo neke naprednije korake. Dole je početna školica, to je jedan poligon koji je otprilike dužine 100 metara. Dole radimo prve korake, plug, skretanje levo, skretanje desno. Čekaj, izvini, držiš dasku za bord i pričaš plug. Ti si instruktor borda i skijanja. I skijanja. Kako prvo to predstavljam ide? Skijanje. Pa nemoj to sad, evo kad držimo dasku. Okej, evo ovako. Što se tiče daske, prve stvari je, dolazimo na malu stazu da osetimo prvo kako izgleda ta daska. Jasno. Prvo naučimo kako se obuvaju cipele, kako se kopčaju vezovi, stanemo na dasku i treba da naučimo kakav je prvi stav na dasci. Polako se, hvatamo za ruke, spuštamo se niz stazu, jasno, učimo kako se koristi konopac i prelazimo odmah ovde. Zato što je vrlo kratka staza i nemoguće je da se nauči dole na toj stazi. Dobro, za pripremu i za verovatno malo i sankanje ako ovaj, nema... Hoće se sam, naravno. Jel da? Da, odlično je. Jel dolaze klinci, jel hoće bord da krenu od početka ili je ono kao u moje vreme, prvo skije pa onda... Zadnje vreme dosta ima klinaca što hoće odmah dasku odmah. Da probaju, da? Kako se snalaze klinci na dasci? Mnogo bolje nego odrasti. To je sigurno. Jer ih pripremiš u startu da će pasti 200 puta. Da, manje boli kad manje padneš. Manje boli, naravno. Ja generalno, svima predlažem da počnu da nose protektore od početka. Da. Jer će imati manje problema nego bez zaštite. Manje mašnica i tako dalje. Dobro, a mogu ja da probam malo ovu stazu? Može, naravno. Ajmo zajedno. Važi, ajde. Tokom vožnje, Dado mi je obećao da će me voditi da uradimo nešto lepo za životinje. A ću sada te voditi na hranilište za srne. Pro? Gde je decu iz dečijeg odmarališta često vodimo u obilazak, da vide kako to izgleda. Špedila kao neka mini kućica. Dobro. Gde mi trne preko zime hranimo sa ovim senom koje smo poneli. Aha. Znači tu se ostavi seno i onda one dođu... Tu se ostavi seno, one preko noći... Ili je to priča za decu, kao decu mi hranimo pa, srne i... Pa i priča za decu, ali je dolaze. Jel dođe stvarno? Da, šta mislim... Sada vidim da je ovde i parking i kuća... Da, šta mislim zbog čega dolaze? Pa znači što su gladne. Jesu gladne, pao je sneg, nemaju šta da jedu. Jer dobro. One se hrane najviše detelinom, preko leta i proleća. Tako dobro. Da mi sada smo doneli seno da ih nahranimo da bi prekostale ove zime. Dobro. Znači to ubacimo. Polažeš seno unutra. Da. Rasporedi slobodno. Kuda? Da imaju. Ne moramo trpati previše džak, možemo ostaviti dole ispod jer ljudi često posećuju ovo mesto, tako da će neko dodati uvek. Evo, ajde još ovo da bude. Da, još to. To je to. Zamotaj samo taj gornji deo i spusti možda. Aha. Ovoga. Aj se desi nekad da dođu srne dok su tu deca ili tako nešto, ili imaju prilike da ih vide? Pa često ih srećemo na putu Kaluđerske bare Mitrovac. Aha, stvarno. Zato što ljudi posipaju so preko zime, da ne bi poledio asfalt. I one izlaze jer vole da ližu so. Dobro. Hrane se tačnije sa slanom hranom. Prilaze ljudima i to, jel? Prilaze ljudima, ne često, ali se desi da ima ovaj... neki izuzetak da priđe. A šta se dešava sa grabljivicama? Ili ih ima ovde... Grabljivice ima, medveda ima. Medveda. Dosta ima čipovanih medveda, vukova ima. To se nalazi gore na zborištu, kada se krene prema Aha. Sekuliću. Ali trenutno ih sada nema, jer vukov trag ne možeš nikad naći. Znači, ima ih, ali ih nema. Znaš li sam, oni prelaze ogromnu kilometražu preko jednog dana, preko 100 kilometara. Tako isto i medvedi. Postoji jedna pećina gore. Sreo nekog, bar iz daljine nekog medveda. Pre dve godine sam video medveda iz kola, kada sam krenuo prema Kaluđerskim barama. Mesto se zove Račanska šljivovica. Pretrčao mi ispred kola.
Čuo sam razne susrete da su ljudi imali sa medvedima, ali u suštini nije bilo nikakvih problema. Pa dobro, medved pobegne, mislim, neće on baš tu da se... Postoji opasnost, ako je sa mečićima mečka. E, dobro, da. Da. Onda bolje beži. Kad neko kaže, mazite, ako ima mečića, pravi... nema maženja medveda. Ako nema, ako neko nema ni kaže tad. Da se praviš mrtav, bolje opuvaj dasku i... Neću morati da se praviš, a hoćemo da se sklonimo, nešto će mi pasti na glavu sve vreme, se pravim da možemo, ništa ne pada. Hoćemo da se spustimo dole, ima jedan zanimljiv putić. Naravno. Hvala. E, nema na čemu. Hvala tebi na odličnom ručku. Sad imam još jedno pitanje, pošto bi trebalo da se nađem sa Viktorom. Dobro. A sad, okej, video sam stazu, video sam Mitrovicu, on će to vidjeti i posle kad budemo došli u sobu. A gde bi možda mogo da mu kažem da se nađemo? Šta ima još lepo da se vidi ovdje? Pa Tara je inače cela lepa, gde god da... Znam leti, da obično smo je leti. Jeste, gde god odlučite nećete pogrešiti, ali svakako je moja preporuka jezero Zaovine. Veštačko jezero koje je napravljeno za potrebe hidroelektrane u Pericu. Da. Nisam bio dok je sneg, ali... Sad je jako lepo, trenutno je puno jezero i možda bi to baš bio pravi ambijent da ovaj deo zaključite ove priče današnje, jer je i sunce fino i može lako da se dođe do jezera, tako da moja preporuka je svakako jezero Zaovinu. Super, hvala i na preporuci, i na razgovoru, i na gostoprimstvu. Hvala vama. Vidimo se kasnije, ja idem da ga sačekam. Vidimo se, uživajte, pozdrav. Ćao. Iako nema mnogo snega, nadam se da medvedi na Tari spavaju zimskim snom. Moram da čekam Viktora pored jezera sam. Naravno, jesi stigao. Pa idi gde sam te sačekao. Hvala. Se sećaš? Kako se ne bih sećao. Prošle sezone ovde. Na Bajsu prelazio sam ovaj most. Čak smo se onda ispuštali dole. Da, ti si išao posle. Negde, da, sa tu jednim car jedan koji me je vodao. Brate, iskreno, ovo mi je... Ajde, evo sad pod snegom onako drugačije i prelepo je, stvarno. Ali tamo sa onog mosta, kad pogledaš levo, dole i ovamo na Zaovinsko jezero, to mi je najlepši prizor u Srbiji. Jesu, možda i najlepši predog koji smo obišli. Znaš šta, danas bili smo u Mitrovcu, propustio si školicu skijanja. Mitrovac na Tari. Tako je. Tako je. Sam dolazio ono sa osnovnom. Jesi imao pesmu i za to nešto? Znate, Bore, pita i Taru, dobro. Tako da smo vozili, malo smo hranili jelene, na klisku sa klincima. Bravo. Pa ali ima tamo rekreativne i to? Kako ne, 500. Eskurzije. 500 klinaca je sad tamo. Stvarno. A inače 640 im je prosek. I maksimum. Da, tako da. E, i vidjet ćeš da, i radio sam i zaradio sam nam smeštaj. Imamo 11 kreveta, tako da možeš nedarno da spavaš, možeš takod, možeš svako večer u drugom. A sada... Bravo. A gde ćemo sad? Pa vidi, sad razmišljam, treba da idemo do čoveka koji ima svoje etno selo, dobro. Do Buše. Idemo do njega kući, pa ćemo da vidimo šta ima tamo. A onda to je ćemo... mesto Buša ili Lili? Ne, pa vidi. Sad ću Buša! Ti Buši, idemo do Buše. Bušo, si dobar? Odličan, vi. Ćao, brale. Ušta se radi. Kako ti je lepo ovde, čoveč. On se sviđa. Da. Lep je dan. Pa dobro, iskoristili najbolji. Prelepi sneg, sunce i stvarno ono... Iskoristili ste najbolji dan da dođete na planinu. Da, toplo, ima snega, sunce, baš je sve ono... To. Lepo, brate. Ovo je tvoj ker? Ovo je moj pas, Pulin. Vojvođanski. Ovdje smo sad sratili na moje imanje. Kako su nas nalazi ovdje, da nije ravnica, šta? Pa znaš kako, oni su isto navikli na surove uslove gore u Vojvodini, gde duva vetar, tako da su malte ne i planinski, tako da. Postrojeva ovce? Pa dok je ima ovce, sad više ne. Dok nije poklosno? Dok nije, ne. Otišle su istoriju, tako da, ali bio je dobar. Ovo, znači, mi smo prošli u kapicu i šta, ovo je sad, mislim, ima par ovih kućica. Ovo je porodično imanje, znaš li koje... Možda iz 1800 neke smo odavde, ta moja porodica. I sad ovde je porodični manje, tu mi je stric, pa moja kuća, bratova kuća, rođavkova kuća. Onda smo tako lepo sredili manje. Držimo se.
malo smo tu sredili, malo možda nekad izdamo, ali uglavnom uživamo i mi, tako da život na planini je prava stvar. A ti imaš i etno selo, je li tako? Da, to etno selo je isto staro selo, to ćemo otići drugi dan, to je dole u Mokroj Gori. Aha. To je ovaj selo koje... Čekaj, razlika između Tara, Mokra Gora... Pa, Mokra Gora je bukvalno 20 km ovako kad bi išli, ona se nalazi na južnim padinama Tara i skroz dole u Kotlini, da kažem, taj centar Mokre Gore. Ali posjetit ćemo taj gore, da kažem, južni deo padina, vidjet ćete i taj gdje je to etno selo staro. Tu je isto planinski, znači, ambijent, borovi, sneg, tako da će ovaj, da će, mislim da će vam se i tamo svidjeti. Biće, biće sigurno dobro. Vidim, vidim ja, da. Ajmo da sednemo, da se poslužimo. Reko, ajde čisto kad si već stavio čašice, da. To. Opa, sedamo, a? Pa malo, može malo, vidi. I to. Može svašta da se organizuje, zanimljiva je planina. Jer je velika i može da se ide na razne strane, da se istražuje. Jel ti organizuješ ljudima nešto da, ili ovako da, isto za svoju dušu? Pa i za svoju dušu organizujemo za goste. Imam i ekipu tu, drugara koji isto žive tu, pa onda ili sa džipovima ili tako neke akcije. Gdje možeš da nas zavisi. Povedeš? Pa ima raznih mjesta. Ono što bi ja vama preporučio, gdje možemo da odemo, to je taj vrh Janjač. Da možemo da probamo da odemo sutra sa opremom, sa krpljama. Sa krpljama, da. Jer je i veliki sneg, ne, drugačije super, ne možemo. Super. Mi volimo i veliki sneg. To. Da. I sa njega se pruža predivan pogled i na Višegrad i na Zaovinsko jezero. I onako lep je. Ima i neki istorijski značaj, jer su tu vođene neke borbe u Prvom svjetskom ratu. Aha, pa je onako zanimljivo u svakom slučaju da se obiđe. E, super, to ćemo do sutra. Hvala Sipo, si nam po dve, a? Pa dobro. Svako po dve, da ne Sipa više. Uzdravlje. Ajde, speremo, ajde, da, malo, živjeli. Eto. Ajde. Speremo priču malo. To. Uzdravlje, ljudi. Čekaj, ti si rekao ovo izdeš, ali nije neke, pošto si objasnio si nam. Kako se zove ovo imanje? Ovo se zove Vila Šumska koka. To je dobila ime, pošto pre svega Tara je poznata po velikom broju ptica. Dobro. 153 vrste ptica, samo može Obetska bara da se pohvali sa više. Ima i stanarica i selica, ali ta šumska koka je stanarica. Dobro. I zanimljivo je što je u stvari tajnovita ptica. Ne voli ljude, ne voli mnogo i samo to ideja bila da se... Znači zbog toga imanje. I zbog toga imanje dobilo ime. Ništa, ko nađe našo je, nećemo pa, da ništa. Pa dobro, i oglašeno je, ali nije sad nešto... Ma dobro, da. To je nešto marketing. To je lepo, da. Štekić, fazo. Jer jeste poenta da svima bude mir i uživanje, a ne... Tišina i da se visi veliko imanje. Nismo htjeli ni nešto sad da nabadamo blizu kućice. Imaju tri kućice na celom imanju. Da. Kad dođu ljudi, ja mogu da uživaju, da... A vidi kako može stvarno se... Evo ih. A? Evo, Tornac kaže... Čim je toplo vreme... Ako može da prestane, jer mu smeta. Se malo otapa. Čuje se, baš dosta stvari se čuje kad je tišina, naravno. Pa čuti. Bušo i ptičice su nas lepo odmorili. Znali su koliki nas napor čeka sutradan ujutru. Krenuli smo upravo od onog čemu smo pričali, da probamo da osvojimo ovaj vrh Janjač koji je... Blizim. Koja je to visina? Pa on je 1460 nešto, nemojte me držati sa reč, ali jako lepo, jako lepo vidi kovac je posvećen. Dobar je, pogotovo zbog toga što ima 360 stepeni pogled. Vidjet ćemo sad kad dođete, kako to vidjet ćemo kad dođete. Kad dođete. Sa koliko se kreće do 1400 i nešto? Pa visinska razlika je oko 100-150 metara, znači veliki je nagib. Da. Tako da, nije to ništa za vas. Normalno. Da. Pogotovo ako posle toga sledi neki dobar spust. Posle toga ide... Ono kao što si nam obećao. To obavezno. Pa ide spust, ima ogromna livada. Nadam se da nam je sneg još uvek dobar za to. Dobro, ali vidi ovo ovdje drži, ovdje ga ima. To. Da. Mislim da je ta livada kojom se spuštate, da je ona... I to je japadna strana, tako da će to biti super. Da. Pa to. Zima je slaba, to smo već rekli, ali snega ima sasvim dovoljno da se manje iskusni vozači zaglave. Zato nemojte ovo probati kod kuće. Na vrh Janjač nas vode braća ekstrimeri iz Bear Adventures. Samo da izvuku kola do gornjih karaklija.
posle zaglavljivanja jednog auta. Sad ćemo vidjeti šta ćemo mi reći. A nije moj auto. Ovo je... Zaglavio se jedan auto, onda je traktor otišao po njega. Ali onda Lada. Zaglavio i traktor sa autom. A sad mi evo pokušavamo se probijemo tim istim putem. I za sada ga, brate, bušo, brate. Bravo, bušo. Evo. Kad neko zna da vozi, brate. Imaš gore, a? Cepati gore. Bravo. Marko, nalazimo se u mestu Gornje Karaklije, jel' tako? Da. Nema gde više odavde da se popne... Imamo. Trenutno smo u podnožju vrha Janjač. 1473 metra nadmorska visina. Pogled koji se pruža na selo Zauvine, masiv Mokre Gore. S druge strane, Bosna. Višegrad, Romanija, Borike. To ćemo videti sve gore kad se popnemo. Ali ne bismo mogli da se popnemo ni dovde da nije bilo tebe i... Pa, da nije bilo traktora. Traktora, pa dobro. I moje dobre volje. Teže slučaj, kašaka bi mogli. Jel imaš dosta posla da otkopavaš tako ono, ljude i se zaveju ovdje? Dešava se, pošto niko ne predvidi situaciju kakva će biti. Pošto je ta nepredvidiva priroda, planina je takva, a u roku od 24 sata može da napada i do 80 cm snega, metar. Pa, da, da, da. Mi smo išli, kad smo krenuli s ove jedne strane, proleće, sve je Ali ovde je Sibirić. Zeleno ovde, da, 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 da. Da. Dobro, šta da ti kažeš? Jesi išao ti ovamo na Janjač gore? Jesam pre, ali sad trenutno nisam kad je ovaj sneg pao. Nisam imao vremena. A, dobro, dobro, dobro. Kaži ti meni, vrate, jednu stvar. Jel ti po tvojoj proceni neko iskustvo, jel misliš da kad se popnemo gore krpljama, da će ovaj sneg da izdrži i da se mi spustimo daskama dole? Hoće, naravno. Hoće, a? Hoće. Sad vremena će izdrži na suncu. Pa, naravno, ceo dan možeš da se skijaš bez problema. Ništa onda ceo dan, brate. Ništa. Budi tu, imaj dobro volje. Tu sam ja, tu sam. I napravi nam prelaz ovde, napravi nam prelaz. Hvala ti. Hvala ti puno, brate. Ja sam se snašao sam, jer sam učio kako se krplje koriste na Goču. Aci je krplje morao da obuva naš snimatelj i brat Đeta. E, Aco, sad ćemo da ti pokažemo kako se krplje koriste. Dobro. Ono što je najbitnije, to je da one imaju ovaj zglob, tako da ti nije problem kada hodaš. Dobro. Bukvalno hodaš sasvim normalno, kao da nemaš ništa na nogama. Okej. E, ovako, sad ti trebaš, pošto imaš tu bordersku bucu... Da raširimo da gurneš, to malo više. Jeste, ovo se raširi. Eto. Evo, do kraja, vidiš, povlačenjem na gore. Evo ga. Bravo, brate. Spusti petu, to je dobro. E, ovaj prednji deo se zateže povlačenjem na stranu. Aha. Vidiš, i sad si zategao, ne treba ti bude pretegnuto. Ne treba, da. Dobro je, dobro je. E, a ovde sa strane isto, samo na odgovarajuću rupu. Evo viš, nabodemo. Uspeo. Ja mislim da ti je to to. Dobro, e, to je to. I sad kako odaš, to je. Da, da, ona radi sama, da znaš, to je ova štikla. Dobro. Ona je mnogo bitna kod krplji i za hodanje uzbrdo. Dobro. Jel te čuva da ti ne puknu... da ne vraćaš stopalo do kraja. Kad je dižemo? Kao po stepenicama. A kad je dižemo? Kad bude u neki baš uspon? Da, da. Dobro. Samo kad je uzbrda. Eto, to je to. Dobro. Evo, spremili smo se posle jednog čuku. I sada ostavljamo ekipu dole, to jest ovde. A mi i kamere, naravno, idemo samo GoPro. Rtara ima 360 na kacigi i jednu oko... I dve u džepu. I dve u džepu. Braćo, spremni smo, a? Spremni, svi, uvek. Dobro, ajde da nam se ne naprika čamak baš od ovog snega. Ovo će kakav je dan, hoće sigurno. Hoće sigurno. Mi imamo satić do gore, uhvatit ćemo nešto lepo. Ajde, ajde, ajmo što pre. Ajmo, srećno, vidimo se dole. Srećno. Marko, ti nam ovo, brate, nagrtaj snega, važi? Dogovoreno. Hvala, brate. Ćao, braćo. Ćao, braćo. Opet ćemo. Jesmo prošli pola puta? Jesmo. Pola?
Znači, još malo više od pola sata. Ne, nemamo ovoliko napornog ovaj uspona. Sad nam je lagan uspon do vrha, ali lagan. O, super. Popravo. Sa Bear Adventuresima smo se pentali kroz sneg, a Bušo i Marko carevi su nam zaista pravili prelaz preko puta da produžemo do sela Donje Karakljevo. Sada se obučemo, ovde duva. Bilo je... oznojili smo se. I can, brat. I can. Nego šta? Plan je, imamo dve opcije. Jedna je da spustimo ovuda, ovu šumicu, da se jurimo i onda da hvatamo livadu. Ali kažu braća da je dole krš malo, da nije baš ovaj... Možda jazda kvod, nema. Da nije trava, nego je kamen i kršina, korenje. Tako da ćemo pre da izaberemo ovaj putić ovuda, isto kroz šumu, i onda tu desno, i onda na livadu. Ajde, vidi, obavljaj svoju stvar, šta si mislim ovde. Hoćeš tu? Ajde, mi ćemo ovde snimati. Hoće, snimaj. Za ovakve vožnje bismo se peli na teže uspone. Bez problema. Laganog turizma i odmora. Ona su ovde ispred hotela Omorika, na stazi koja se isto zove Omorika, jel? Pa staza nema neki naziv. Ali to kao baš u sklopu hotela. Možete i vi da prestite. Možete da se zove Viktor i Aleksandar staza. Dobar predlog. Dobar predlog. Da, malo. Ali mislim da bi mogli da bude. Smislimo bolje, da. Ako budete naši redovni gosti u narednom periodu. Pa vidi šta smo stvarno imali prilike sve da vidimo ovde, bit ćemo sigurno. Da. Bit ćemo sigurno. Ova staza je na samo 50 metara od ulaza u hotelu Morika. Da. Kao što možemo posle vidjet ćemo da je... nije sunčana strana, aha, tako da se ovde sneg najduže zadržava, a od ove zimske sezone imamo i top za osnežavanje te staze. Tako da ova staza je pogodna najviše za školu skijanja. Za decu, da. Imamo sada najviše ono što je zanimljivo i što najviše mlađa populacija, ali i stariji koriste, to su ove gume. E, to vidimo, to su ove gume da. Možemo posle da probamo isto, jel? Pa, niste matori za to. Nismo. Ne, smo mi matori, ni za što. Ni za tu gumu, naravno.
i deca i odrasli imaju one ručke, tako da je sasvim je lep i siguran spust. Dobro, ali pošto uglavnom se vidim da svi koriste uglavnom ove gume, je li uopšte neko skija ovdje ili ćemo mi da im sad ovdje malo remetimo? Mi moramo prođemo, takav nam je posao. Pa mislim da će oni da, kad vas dvojicu, kad su vidjeli, da će oni malo da se sklone iz tog termina. Nadamo se, da, da. Tako da, naravno, škola skijanja se ovdje obavlja. Bravo. I tu ima renta, skija i ovih guma i svega. Na stazi, kažem, u neposrednoj blizini hotela Morike u ovoj predivnoj borovoj šumi. Sve može da se radi na tari, od čišćenja snega grtalicom, hranjenja srna, skijanja na blagim stazama, krpi. Freerajda, šumice, vidikovci. Ba da, svih domaćina okolo, zemljaka odavde. I verujte mi, neverovatna klopa. Ja bih sve opet. Ja bih opet, ali prvo moramo da vas napustimo. A vi dođite na taru pa proverite sami. Što ćemo? Realno. Hoćemo? Ajde, još ovo je ostalo da nismo probali i onda smo sve probali. Ekstrem. Može. Vidimo. Ajde. Upravi, slavo!